Je li sad to pravi potez da ti moraš biti član kluba kako bi pogledao utakmicu na Poljudu? Ima naravno tu opcija da to je prava ljubav prema klubu, za 20 eura godišnje nije problem. S druge strane, što ako dođe neki turist, morali se i on učlaniti u Hajduk da bi pogledao utakmicu u sezoni. Eto. Koliko će njima to biti dugoročno isplativo? Koliko je sad to dugoročno? Što će biti s tim kada taj broj članova preraste kapacitet Poljuda, tipa kada ih bude 50, 60, 70, 000, 80, 100, pa hoće li se onda uvesti neke super članarine za 40 eura? Mislim, kako razmišljaš? Gledajte. Jer onda članarina ti daje prednost prvokupa za neke jake utakmice, tako je do sada bilo. Imaš tu i naravno i pretplatnik. Nemamo i to još zaboraviti. Pretplatnike, članove, i oni će premašiti tu brojku Poljuda i onda će biti što sad? Ko će sad biti premašili su i u prošloj sezoni. Ne mislim na pretplatnika, ali koliko su, 90 nešto tisuća je bilo. Sad će biti 100, bez problema. Ok.